Predstavljena je analiza o integrisanju ekonomskih ciljeva Agende 2030 u srednjoročni plan razvoja grada Pirota. Ovaj plan izrađuje se na osnovu definisanog razvojnog plana koji je usvojen prošle godine. Želimo da čujemo iz nekog drugog ugla, možda objektivnije, ne onako subjektivno kako mi uvek gledamo na Pirot, nadam se sa dobrim razlogom, kako implementiramo te ekonomske ciljeve u Agendi 2030. Mi pratimo sve vrednosti te agende. Želimo da vidimo koliko gradska uprava i naša javna preduzeća imaju kapacitete da implementiraju te ekonomske ciljeve, kakvi smo u odnosu sa privredom, kako privreda gleda na nas, kako mi gledamo na privredu. Ukupno 17 ciljeva održivog razvoja grupisano je u tri stuba – ekonomski, socijalni i ekološki. Kroz projekat Održivi razvoj za sve koji podržavaju vlada Švajcarske konfederacije i Savezna Republika Nemačka, a sprovodi GIZ, razrađene su platforme za unapređenje razvoja određenih lokalnih samouprava. Centar za visoke ekonomske studije i Timočki omladinski centar su u saradnji sa gradskom upravom, partnerima iz privrede i civilnog sektora uradili analizu i dali odgovarajuće preporuke koje se odnose na ekonomsku dimenziju Agende 2030. U ovom prvom ciklusu, evo dve i po godine koliko radimo, obuhvatili smo 10 lokalnih samouprava. Ono što je možda za vas jako bitno, Pirot je negde targetiran i Pirot je odabran kao jedini grad, jedina lokalna samouprava u kojoj sva tri pilara, znači i ekonomski, i socijalni, i životna sredina, sprovode svoje aktivnosti i nekako udruženim snagama smo pokušali da unapredimo i razvoj. Privredni rast nije jednak razvoju, a ni jedna lokalna zajednica ne može da teži razvoju bez očuvanja životne sredine, kaže Kori Udovički, predsednica Centra za visoke ekonomske studije. Ona ističe da Pirot nije slučajno uključen u ovaj projekat, već da je odabran i zato što u njemu rade organizacije koje se bave ciljevima održivog razvoja i zato što ima Michelin kao važnog ekonomskog partnera. Naše su poruke sledeće. Prva je: mala i srednja preduzeća su izuzetno važna i zapravo baš zato što ovde postoji veliki poslodavac, na neki način ima manje malih i srednjih preduzeća u odnosu na broj stanovnika i na potencijal, nego što se to dešava negde gde velikog poslodavca nema. Udovički ističe da se druga preporuka odnosi na obavezu Pirota da pomogne razvoju okoline kako bi se i sam grad dalje razvijao. Jako je važno da se razmišlja integrisano, pogotovo što jedna od prednosti Pirota u odnosu na mnoga druga mesta u Srbiji je što je važna raskrsnica i ima potencijal da živi i razvija se i dobro zarađuje od toga što će razvijati i trgovinu i transport i slične usluge koje su zapravo vezane za njegovu lokaciju. Određeni skup preporuka odnosi se na sferu ekologije i potencijala za razvoj koji se pružaju ukoliko se Pirot posveti zelenom rastu, budući da ima Staru planinu kao turistički potencijal, ali da je važno da se infrastruktura unapređuje na takav način da omogućava da se prirodna bogatstva čuvaju, rekla je Kori Udovički. Istaknuto je i da je neophodno veće učešće građana i predstavnika privrede u proces razmatranja i usvajanja odluka s ciljem daljeg razvoja.